najlepše su one žene kod kojih nemaš nikakvih šansi. Tek kada ih osvojiš i završiš sa njima u krevetu, bit će ti jasno o čemu pričam. Dok ti se ne daju i beže od tebe, lepše su od najlepših. Lud si za njima. A kada se desi ono što godinama čekaš, kada skinu pred tobom i posljednji bedem svoje nedodirljivosti, onda se pred tvojim očima istopi sva ona posebnost koju si kreirao od prvog vašeg susreta. Ljudi žive od utiska, to je sigurno. Utisci pune koncertne dvorane, utisci prodaju odeću, knjige stvaraju i ruše idole, utisci, utisci, utisci. Tako je i sa ženama koje ne možeš da imaš. Da su ti se dale još prve noći, odavno bi zaboravio na njih. Ovako su te natrale da istrčiš višegodišnji krug uzdišući za njima i kada si ih napokon stigao i ukrotio, shvataš da čitava ta jurnjava nije imala nikakvog smisla. Žena kao i svaka druga, telo kao i svako drugo, zagrljaj kao i svaki drugi. I strahovi, more strahova koje nisi mogao ni da pretpostaviš. Nakon jedne takve provedene noći sa ženom koju dugo nisi mogao da imaš, osjećaš i sreću i promašenost. Sreću jer si uspeo da zadovoljiš svoje fantazije, da bude sa tobom sve ono što si oduvek želeo, a promašenost jer si shvatio da ta žena u koju si uložio čitavu večnost nema veze sa onim što se predstavlja. Ko je kriv? Verovatno niko. Samo što ti lagano prestaješ da čezneš za njom, topi se onaj otmeni ukus odanosti koji te vodio ka njoj. Ona je sada ta koja je povređena i prevarena. Ona je sada ta koja trči za tobom, uvučena u emotivnu igru u kojoj malo šta može da dobije. Ljubav, strast, osveta ili nešto drugo, ko bi ga znao?